Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu hardverskog pregleda na mom kanalu. Danas za vas pregledam jednu Royal Kludge tastaturu. Model je RKL75 Mechanical Keyboard. Reč je o 75 formatu, ali 85 tastera. Jer kao što vidite, ovdje imamo čitav ovaj M red, dakle za makroje, znači već pripremljeno. Pa imamo F red, što je isto vrlo interesantno i tastatura nije čak ni mala, nije kompaktna, onako kao zbijena i ne znam ni ja, ovdje ima jako puno prostora za sve živo. A gde možete pronaći ovu tastaturu? Pa na sajtu premiumgaming.rs, dakle ili lokacija je Spence u Novom Sadu, možete tamo čak i da je isprobate na licu mesta. Reč je o RKL75 modelu kod mene danas na testu sa Cream prekidačima i ovaj model je na akciji trenutno za 7.900 dinara, inače je redovna cena 9.900. Postoje drugačije kolorne kombinacije, kliknite na link, tamo će vam sve izaći što imate. Modeli koji nisu na popustu, znači za 9.900, tu koristite kupon kod DOVLA, skidate 10% od te cene ili iskoristite akciju ako ovo gledate kasnije, pošto vidim da se dosta kasnije ljudi uključe u neke videe i ova akcija je slučajno prošla, znači u tom momentu kad ste vi pronašli ovaj video, opet kažem, koristite kupon kod DOVLA i smanjite tu cenu koja je trenutna, a trenutno na akciji 7.900. E sad, pošto Royal Kludge nema nikakve oznake na samoj kutiji, osim onih stikera gde piše koji je switch unutra, ja sam morao da potražim ovako na ovim sličicama da ova tastatura ima 8000 mAh bateriju, znači ovo je wireless model koliko ja vidim, 5 slojeva za gasket mount, imaju double shot PBT keycapove, znači nisu providna slova i oznake, ali svetli okolo, RGB, to ćete vidjeti još. I što se tiče ovih switcheva, ja sad ne znam da li ovo uopšteno ili oba switcha imaju identičan travel i silu i pre-travel, a ispada da je aktuacija na 45G sili, pre-travel je 2 mm i total travel je 3,4, znači aktuacija je na 2, ako se ne varam, ili 2.1. Prema ovim informacijama ovdje nisam baš 100% siguran, ali verovatno sam vam to napisao negdje, mislim, na samom videu. Ako sam uspeo da otkrijem neke dodatne informacije, sa uključenom rasvetom 8000 mAh 60 sati, to mi deluje nešto sitna brojka, iskreno, a kada je isključena rasveta, onda je 700 sati trajanje baterije. Ok, također možete stisnuti FN plus Enter da dobijete check battery level. I to će verovatno biti, ovaj ceo red će da svetli do određenog procenta, pošto ima 10 tastera, kao što vidite ovdje, 10 brojeva i onda ovo je 100 verovatno, pa tu možete vidjeti do kog procenta je napunjena baterija, što je isto interesantno. Ništa, ajmo mi na poruku sponzora, imaju sjajnu ponudu za Office 2024 Pro Plus, čekirajte za samo 11 evra i posle poruke sponzora se vraćamo da vidimo šta se krije u kutiji ove tastature. I ovog meseca VIP SCD Keys sajt ima specijalnu ponudu za sve vas, ako naravno iskoristite moj kupon kod VC25. Možete dobiti čak 25% popusta na sve najpopularnije Windows i Office edicije. Ugrabite vašu verziju već danas i ostvarite maksimalnu uštedu. Ok društvo, vidjeli ste poruku sponzora, ajmo na unbox. Kao što vidite na kutiji nema oznaka nikakvih, to je standardno za Royal Kludge. To mi se malo ne dopada, ali nema veze, volim da znam ovako. Međutim, ako već kupujete ovu, onda ste se sigurno raspitali unapred online kada su te informacije u pitanju, pa onda već vjerovatno unapred i znate šta kupujete, tako da ili odete jednostavno tamo u Premium Gaming prodavnicu i na licu mesta, ne samo što ćete pregledati sve te tastature i isprobati, ispitati kako se koja čuje, šta vam najviše odgovara. Verujte, mene su one Aula tastature jako iznenadile pozitivno kada su ovi točkići u pitanju i uopšte sami switchevi. Ima čak jedna Aula i Apple Maker kombinacija, to potražite na Premium Gaming sajtu, znači to je nešto neverovatno, ja stvarno nisam to očekivao, takvu saradnju. Ovdje imamo ovo za vađenje, skidanje kapica i vađenje switcheva. I evo što ste tražili za, na primjer, one Hathor modele, ja sam im poslao feedback vaš, tako da možda i bude
u buduće oko 5 switcheva dodatnih rezervnih ako uvaže taj predlog, tako da bi Hator mogao početi sa ovim njihovim Skyfall tastaturicama i tim novim modelima da ubacuje takođe prateće switcheve u pakovanje, a ovde dobijate 4 ova cream switcha. Druga varijanta su beige switchevi u onim drugim modelima. I još imate druge kolorne kombinacije kod ovog modela takođe. I ovde još mora biti kabel unutra. Tako je. Imamo kabel USB-C na A i imamo ovu neku trzalicu i dalje nisam otkrio čemu ovo služi. I to je ono fazon kao interakcija malo sa publikom. Ja znam čemu ovo služi, ali hoću da mi vi napišete šta je ovo tačno, zašto ova trzalica služi, ja sad ću da izvadim iz ove kesice. Ajde ako znate, baš da vidim, napišite mi u komentarima. Da li znate čemu ovo služi? Znači izgleda kao trzalica za gitaru, ali je malo kompleksnije i možete prst ovako da stavite, za palac je savršeno. Sumnjam da je za gitaru, ali mislim ja znam, ali napišite mi vi šta je ja sam mislio da je ovo kao sunđer neki. Plastika prava. Baš je poskočilo fino. Kvalitet, šta reći, jel? Dakle, 8000 miliampera kad je ova tastatura u pitanju, ali masa je mala, mislim kako? Ne razumem. Gde je stalo tih 8000? Uopšte nije teška tastatura. Neverovatno. Ok, znači imamo Royal Kludge logo ovde. Ne znam da li on svetli, nisam ovo uključivao pa nisam u toku. To ćemo zalepiti tu, user manual, to nam ne treba. Format vrlo interesantan, evo pogledajte kako jedna 65-ica izgleda pored ove tastature. Znači ovo je 75-ica, ovo je 65-ica. I evo, neke male razlike, ali meni je ovo daleko veće nekako, mislim, pogotovo što ide u visinu, logično, jer tu je najveća razlika, imate čitav ovaj red dodatni, tako da eto. Mislim, šta vam više odgovara, jel? Da li želite da imate ovaj F-red ili ne želite, možda vam to ne treba, možda želite kompaktniju neku tastaturu. Što se tiče rasporeda, i ovo je isto malo drugačije od onoga na šta sam navikao, jer se točkić nalazi sa leve strane, točkić je vrlo, vrlo kvalitetan. Klik je isto super izražen. Makro tasteri, znači isprogramirate nešto na njih, ne morate praviti neke kombinacije dodatne, samo da vidim, je li to lepo izoštreno, meni jeste sve super. Sve je superiška i šta još primećujemo ovde, šta mi se možda malčice ne dopada kod Hatora je što nemaju ove dodatne prečice, ove unutrašnje prečice sa FN tasterom na ovom gornjem redu i na ovim kao print screen, ins, home, moram da tražim uputstvo da otkrijem gde se nalaze ti tasteri, pogotovo na tim manjim formatima, znači 65%, to je ono što mi se ne dopada, kad ne stave barem te unutrašnje prečice. Pa ono čisto da znaš otprilike koja je neka dvostruka funkcija tog određenog tastera. Jako lep raspored ovde, iskreno, znači sviđa mi se ovo što je ovako razdvojeno. Čak i lepo prigušen zvuk, to ću vam još pustiti, a vjerojatno sam pustio na početku onaj kao isečak. I da, čekajte Escape, a da, Escape je isto pomeren ovde sa strane, znači da bi točkić bio ovde. Interesantan raspored, to jest možemo posmatrati ovako kao tastaturu regularnu i onda je ovo samo dodano sa strane, što je moglo biti i sa ove strane takođe. Što se tiče pozadine, imamo dongle koji se ovde ubacuje, drži ga magnet, to je dobro, neće ispadati. Ovde imamo switch za Bluetooth, 2.4G i USB kad je na off, jel? Imamo USB konekciju za računar, da koristite kabel i onda ne gubite taj konektor, jer ovde imate za flash ili za nešto drugo, znači šta god vam treba. Tako da to je dobro na Royal Kludge modelima, to mi se uvek sviđalo. Fino je ovo sve konstruisano, super čvrsto, baš onako deluje izuzetno kvalitetno i ovde standardno pločica, sad ne znam da li se vidi, ali tu piše otprilike koji je model, još neke kao deklaracije, quality control i tako dalje. Dvostruke nogice, vrlo fino, kvalitetno, super onako klikne kad je ubačeno u položaj, to mi se dopada, takođe ove stopice su isto odlične, možda bih volio vidjeti još i ovde jedne, za one koji ne vole pod nagibom da koriste pa da bude još stabilnija na stolu, ali neće se ovo nigde mrdati, bez brige. I onda kad uključimo tastaturu, samo da vidimo kako svetli,
Pa da, svetlo se ne probija, kao što vidite, kroz ove tastere, ali da vidim još onu funkciju FN i Enter. Aha, ok, znači na 90% je napunjena baterija, barem mi tako svetli, ne znam da se vidi od gore, ali ja vidim ovako sa strane. Znači ne znam da li vi na kameri vidite, ali kad pustim i kad stisnem ovo, znači ovde se svetlo završava, trenutno je na 90% baterija. Interesantno, znači da je ovde skroz bilo bi na 100%, ali one obično dođu do 90% i onda se jako sporo pune do tih 100%, čisto se ne bi te ćelije oštetile, pošto su ogromne baterije. Još jedna stvar koja mi se dopada kod ove tastature je što je ovde ovako usečeno, pa je nekako bolji prilaz samoj tastaturi, znači ne morate one podloge dodatne da koristite pa da vam bude prijatnije, nego je ovako lepo usečeno i pod uglom i onda kad stavite ovde dlanove, savršenstvo, znači nema ovu oštru ivicu da nabijaš ruku. Izvanredno. Apsolutno izvanredno. Proverit ćemo kakav je softver, da li se koristi softver ili onaj web interfejs, znači via QMK za ovaj model i naravno šta je još ostalo, samo da vam pustim taj audio test i to je manje više to. Ok, društvo, što se tiče softvera, kao što vidite, aplikacija je u pitanju, nije onaj moderniji web interfejs, međutim sve je dostupno što vam je potrebno, lako se pronalazi, možda nije vizualno neki najlepše prezentovani softver, ali mislim da ćete sve vrlo lako pronaći i podesiti sa ovakvom varijantom.